imate preduzeće, agenciju poljoprivrednog gazdinstva, imate ideju kojom biste započeli posao, proširili biste svoje kapacitete, potreban vam je partner, investitor, kupac. Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj pomoći će vam da dođete do pravih informacija, pouzdanih veza, sigurnog tržišta. Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj opštine Žagubica. Projekat Razvoj kancelarija za lokalni ekonomski razvoj u okviru programa Exchange finansira Evropska unija.